Idemo u GTA 5! Gde ste bre ljudi, evo nas ponovno u Serbian Games BL, danas ćemo igrati GTA 5. Nastavljamo dalje ljudi moji sa zezancijama. Kao što vidite, danas ćemo koristiti skin od Deda Mraza, stavio sam gore i masku. Idemo ljudi malo da se zezamo po gradu, trenutno se nalazimo u našem prelepom stanu. Ajmo dole da pogledamo šta se događa u gradu, okej, dan je, to mi odgovara, više volim da snimam po danu nego po noći. Mada, ja mislim da je ovo predveče, skoro će noć, tako da treba da požurimo što pre napolje. Dole je sneg, nadam se da su dole irvasi. Pa ajmo da vidimo koja kola da uzmemo, šta ćeš da voziš Deda Mraze, da li da voziš džipa? Napolju je sneg, možda bi trebao da uzmeš džipa, nema ti ovdje irvasa brate, ajde da uzmemo ova brza kola. Polako Deda Mraze, nisu ti to irvasi. Idemo ljudi moji do u centar da vidimo šta se tamo događa. Čekaj, kakve su ovo devojke ovdje? Alo devojke, šta radite? Čekaj. Da li mogu da se grudvam sa vama? Alo srećo, je li vidiš ti da pada sneg? Je li vidiš da pada sneg? Da viš kad mi ukrade ova kola. Ne diraj mi moje irvase! Alo, čuješ li me? Evo jednom glavu. Pap! Čekaj bre! Nećeš valjda se biješ? Čekaj! A, nećemo pištolj. Čekaj, pa nisam htio pištoljom. Da, čekaj, pobeže žena. Čekaj, ljubavi moja. Jedna u nonu. Pa, brate, izgleda moram da ih pogađam u glavu, pravo da bi popadali. Čekaj, da vidimo šta radi ovaj dečko. Ovaj je neki normalni. Samo da vidimo. Koliko je on sposoban da izdrži ove gru... Dva puta u glavu! Nemoj da begaš! Evo jedna u leđa za kraj! Jao bre, promašio sam ga. Vrati se Deda Mraze u kola, okej, super. Gađali smo malo ljude. Idemo dalje ljudi moji dok je dan. Ne želim da Deda Mraze onako ide po noći. On je inače stari čovek. Trebaju mu ćore. I ne vidi baš dobro. Čekaj, devojke! Šta je bilo? Ne sviđa ti se moja svirena! Alo, čoveče! Udari ženu! Jel mogu grudve da bacam kroz kola? Čekaj, tačnije kroz prozor. E, mogu! Čekaj me srećo! U stvari, čekaj. Ajde, sad ćemo gađamo ovu budalu. Imaš i ti kalendar! Budalo jedna! Imaš i ti kalendar! Jao, kako ovako loše baca ove grudve. Šta je bilo? Alo bre! Uzmi Deda Mraze dole. Napravi ledenicu, stavi unutra kamen. Idemo ovako, šta je bilo ti? Što si me gurno malo pre? Ne okrećeš se, a? Plašiš se Deda Mraza? E čekaj, da vidimo što možemo da uradimo sa semaforom. Da li možemo nekako da skršimo ovaj semafor? Ljudi, nije crveno, prođite! Alo, čoveče, nije crveno, prođi! Da vidiš kad se napravi ovdje problem? Pa kako znaš da je crveno, bre, kad... Čekaj, sad ću vam polupam... I ove ostale. I šta sad? Ko je sad svetlo? Ima da stojiš tu ceo dan, bre. Jel me čuješ? Ima ceo dan tu da stojiš. O bože, koji su ovo ludaci. Meni samo nije jasno zašto su svi goli, a pada sneg. I napolju je minus. Čekaj da uzmemo neku grudvu. Momci, šta se događa s vama tu? Šta čekate vi? Gledate moja lepa kola. E pa ne može, momci, šta se događa, neki zadatak? Ne interesuje me, ljudi moji. Ja idem da se zezam. Šta je bilo? A? Jel ti spala kafa? Čekaj. Ne, Deda Mraza! Ja ti detetu donosim poklone, kretenu! 2-1, a? Baš vas briga! Baš vas briga što sam ja, Deda Mraz! Ej bre, ne pesnicom, uzmi grudvu! Udari ga, molim te. Ali kako smešno zalegne od grudve. Stani, ja ću čak i pare da uzmem ovdje, čekaj. Jeste gotovi? Hitna pomoć, dođi po njih. Ljudi su bili nevaljali, morao sam da rešim to. Jao, pazi ribe. E, devojko, jel ti se to naježila? Nogica dole, nisi brijala skoro noge, vidim ti dole naježene dlake. A?
Daću ja tebi poklončić, alo! Šta je bilo? Neko pucao! Ma čoveče, ja sam pravi Deda Mraz, ja ću stvarno da ti dam poklončić, nemoj da bežiš od mene! U, mamicu ti poljubim! O, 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 o! Evo ti ga sad! Ti ćeš mene da pucaš! Jao, sad mi nabacio, ljudi moji, policiju na vrat. I pogledajte, sad dve zvezdice jure Deda Mraza. A nisam želeo uopšte to da radim u ovoj epizodi, ali eto, neka majmunčina došla ovde i hoće sve da pokvari, ali nema veze, Deda Mraze. Ti moraš malo da budeš onako nevaljao. Ti si uvek dobar, uvek donosiš poklone deci, tako da idemo sad malo da provozamo žešće. Ova kolica, čekaj, samo da vidimo gde nema policije. Okej, samo da vidim da me ne juri onaj majmun od malo pre. Okej, gore policija. Nemoj samo u rikvert, molim te, ne u rikvert. Okej, idemo dole. Ja mislim da si uspešno pobegao, Deda Mraze. Samo da vidimo, još malo vremena nam treba. Okej, super. Ćao ljudi, šta se radi? Šta se češeš, imaš maške, a? I ovo ti neki dečko! Pada od jedne grudvice! Čekaj bre! A ko mi je probušio gumu? Na mom irvasu! Onaj malo prelik! Čovek puca u irvase, baš njega briga što su to životinje! Okej! To je onaj isti lik od malo prije! Ima da me juri, ljudi moji, verujte mi celu epizodu. Čoveče, znaš i ti na koga pucaš? Pa čoveče, ja sam pre kantere drao. Ne možeš tek tako ubiti mene. Ja pucam tačno, ljudi moji, ovde među rogove. Inače, ovaj Deda Mraz je totalno lud. Mnogo dobro puca. Čekaj, gore onaj čovek, gore onaj čovek. Sad će on mene da juri. Deda Mraze, samo ti čuvaj svoje irvase. Idemo levo, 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 gore policija. Beži gore. Okej, tamo ima policije. Koliko je zvezdica u pitanju? Jedna. Ja se nadam da sam pobegao, ljudi moji. Ali od onog lika neću nikad pobeći. On će non stop mene juriti. Čekaj, idemo vamo. Idemo vamo. Evo ih neka dvojica odozdo. Juri ih policija, juri mene. Okej, idemo levo. Kako zabacuju ove sanke, Deda Mrazi? Jesi vozio jače sanke? Nisam, Srbijane, koliko ovo ima irvasa? Ba čoveče, nisu to irvasi. Ovo su konji. Ima 300 konja. Okej, ja sam pobegao od policije, nisam još, neko me juri. Aaaa! Stani, gore kola! Da li mogu dođem u zapaljena kola? Želim i ja da gorim zajedno s njima! Sad ćemo, ljudi moji, da dobijemo kuvanog Deda Mraza. Čekaj, da li me neko juri? Inače, Deda Mraze, sad ćeš da budeš kuvan kokornjača, bre. Ima da budeš jako, jako ukusan. E, ženo, vidiš i ti kuvanog Deda Mraza? Vidiš i da mi gore kola, bre? Da li ima neki bazen blizu da ohladimo malo ova kola? Gospodine, gore mi kola! Pomagaj, bre! Pomagaj! Ma ne, Deda Mraza, bre! Pomagajte, ugasite mi kola! Čekaj, evo je policija. Ovo je udario policajca! Čekaj, evo vatrometa malo! Vatrometa! Hoćeš crveni ili zeleni? Ama bre, čoveče, kako pucaš tako? Jesi vežbo? Evo ti vatromet! Gospodine, trebaju mi irvasi! Izlazi napolje! Juri me policija, bre! Trebaju mi irvasi da bi pobegao! Šta je ovo? Ja mislim da je ovo Volvo! Gde je policija? Policajac, dođi vamo! Ma u glavu! A u glavu! Ta žena! Ta žena! Gospodine, besplatan vatromet! Čekajte bre! A zašto beže svi od mene? Guri vatra, sad u nama! Guri ljubav s puno plama! Ugasio sam vatru! Momci, da li želite vatrometa malo? Evo ga! Pazi bre, zapalit ćeš kola! Guri vatra sad u nama. Ne!
iz tih kola! Alo, kontrasmer! Ko je govedo? Gledaj šta je uradio! Čude bre! Nemoj da mi prizivaš ovdje policiju! E, stani, vidi kako lepo ovo svjetlo! E, više ga nema! Inači, ljudi moji, ovo je nevaljali deda mraz, stani, ova reklama, da li ona može da se ugasi? Sad ćemo da vidimo. Gdje je svjetlo ovdje? Gdje je prekidač? Gdje je prekidač, bre? E, moj vi, čekaj, bre! Alo, Irvasi, Sanke, čekaj, e, čekaj, bolji mi je kamion, neću tebe. Kamion! Jao, jel ovo onaj kamion sa parama? Izlazi napolje, dečko, fali mi para da kupim sanke sa više Irvasa, brate, ne mogu da izvuku uzbrdo. I deca, uglavnom, koja žive onako van grada, ne mogu da im doteram poklone. Tako da, idemo, ljudi moji, da ukrademo što više para. Ulećemo sad na autoput i sad ćemo da vidimo, ljudi moji, da li ovaj deda mraz ima položeno. Idemo! Okej, super, izvini, brate, samo jedno svjetlo je otišlo. To je 20 evra i tebi 20 evra, to je 40 evra. Ali svi ćete dobiti poklone. Zapamtit ću vam tablice i donet ću vam poklone direkt na kućnu adresu. Deda mraze, deda mraze, ne skreći sa staze. Čekaj, izlazi napolje. Dobar dan, gospodo, šta se ovdje radi? Ćao. Sad ćemo da napravimo ovdje haos. Okej. Jel krenuo haos? Izvinite, aaa! Pa gospođo! Ko vam je dao volan? Jao, majko, koja gužva. Ajde, deda mraze, uzbrdo, šta je bilo? Jesi jeo mnogo jagnjetine, ne možeš da ideš uzbrdo, a? Da li može deda mraze da skoči preko ovog zida? Može. Gde smo tu stigli, deda mraze? Šta je ovo, pruga neka? Brate, kud sam ja došao? Vamo ne može! Pa deda mraze, sad smo ga ugasili. Samo da obavim jedan poziv, ljudi moji, da... dovezemo jednu mašinu. Deda mraze, nećeš više ići peške. Sad ćemo da ti spremimo nešto mnogo dobro. Ići ćeš gradom i pravit ćeš probleme. Dečko, polako, smiri se. Ma čo? Alo bre, jesi ti naručio ova kola da dođu po mene? Čuj me bre. Pa vidiš i da ja nisam obični deda mraz. Ja imam pušku bre. Ajde, deda mraze, izvrši nuždu pa da idemo. Nadam se da nije pio pivo, da će jako brzo. Jesi gotov? Ja sam sempione. Okej, idemo dalje. Pazi, deda mraze, iza kola. Alo, bre. Kome sviraš, bre? Čoveč, ja sam došao ovdje da ti donesem poklon, ti meni sviraš. I to sa nekom prokletom, glupom svirenom, čekaj. U, vidi kamiončić, okej, to smo i poručili. Idemo unutra, ljudi moji, okej, deda mraze, nisam znao da si tako spreman. E, gdje su sad policajci? Čekaj, SMG. Samo da vidimo šta može policija protiv deda mraza. Okej, šta je ovo, bre? Jo, majko, ajmo policajci, samo dva vozila. Okej, ti ideš ispod. Izvinite, ljudi, ali mnogo mi je veći točak od vaših kola. Idemo, dve zvezdice. Okej, semafor jedan. Drugi. Ljudi moji, napravio sam haos totalni u gradu. Čekaj, samo da vidimo šta ćemo sad. Gde su bre ovi policajci? Policajac, nemoj da mi ideš po točak, bre. A ko ti rekao da pucaš, bre, na mene? Idemo, Rickvert, tako je, gazi, bre, goveda. Gazi goveda za tim velikim točkovima. Evo, došao i helikopter. Okej, otpala ti vrata. E, valjalo bi sad da odemo negdje do grada, samo da vidim gdje ću, brate, tri zvezdice. Što radi, bre, ovaj? Alo, nemoj tamo da mi popravljaš, Alnaser. Beži od mene. Beži, idem preko. Idem preko njih. Idem preko zemlje Srbije. Jedan Irvas je zapaljen. Dođi vamo, dođi vamo na nišan. Jao, ljudi moji, da li vi možete šta da uradite ovom velikom vozilu, a? Čekaj, izađe deda mraz dole. Begaj! Gde su grudve? Nemam grudve, ljudi moji. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!